zahvalni što ste došli da zajedno sa nama proslavite našu slavu Svetog Jovana. Kao što znate, pre neku godinu smo počeli sa ovom lepom tradicijom. Dom kulture jeste napravljen zbog toga da pre svega neguje i održava tradiciju, tako da zaista smatram da je ovo jedan lep događaj i da ćemo nastaviti u narednim godinama da se družimo. Želim pre svega da čestitam radnicima Doma kulture današnju slavu, naravno i svim našim sugrađanima koji je slave, da je proživimo u zdravlju i miru i da je živimo još dugo godina. Nekako posle ove naše slave mi krećemo sa nekim ozbiljnim radom, mada mogu da kažem da smo i do sada 2016. godine imali da kažem sve po dve neke aktivnosti, imali smo organizaciju i proslavu dve nove godine, bili smo kolačari za božićne praznike, danas smo kolačari, dva projekta međugranične saradnje smo uspjeli da apliciramo i kažem nastavit ćemo sa dobrim radom. Danas nam se završava konkurs za kratku priču, to je uvod u sajam knjiga koji će biti od 12. do 19. februara. Ove godine je 30 godina rada Doma kulture, naravno i to ćemo svakako proslaviti kako treba. Već sada možemo da kažemo da će folklorni festival biti jedan od najboljih u našoj organizaciji i bit će još puno toga što ćemo raditi do kraja godine. Još jednom svim vernicima svesna slava i da slavimo još dugo u zdravlju i miru. Hvala.